Klinci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh i urnebe. Klinci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh i urnebe. Svakog dana mlađi, svakog dana novi, nestrpljivi snovi, nestrpljivi snovi. Svakog dana mlađi, svakog dana novi, nestrpljivi snovi, nestrpljivi snovi. Zdravo drugari, veliki pozdrav za sve naše gledalce. Ja sam Mirka Vukosavljević. Naše druženje počinje uz pesmu Igraj i snimke sa plesnog festivala. Najavljamo naš festival Plesa Igraj koji će se održavati 28. oktobra 2023. godine u Valjevu. Otkad znam za sebe stalno mi se igra, sve u meni skače, vrti se ko čigra, pa me nešto tera, tera me na ples. I wanna dance, I wanna dance. Otkad znam za sebe stalno mi se igra, sve u meni skače, vrti se ko čigra, pa me nešto tera, tera me na ples. I wanna dance, I wanna dance. Igraj s nama, igraj, to je zdravo svete, i planeta Zemlja vrti piruete. Skočite na noge i stari i mladi, come on everybody, come on everybody. Igraj s nama, igraj, to je zdravo svete, i planeta Zemlja vrti piruete. Skočite na noge i stari i mladi, come on everybody, come on everybody. Kad muziku čujem, srce mi zaigra, pa krenem da igram, vrtim se ko čigra. Nije važno da li je balet ili ples, I wanna dance, I wanna dance. Kad muziku čujem, srce mi zaigra, pa krenem da igram, vrtim se ko čigra. Nije važno da li je balet ili ples, I wanna dance, I wanna dance. Igraj s nama, igraj, to je zdravo svete, i planeta Zemlja vrti piruete. Skočite na noge
Ciao, io sono Adelaide dall'Italia e mando un bacio a Nestepe iz Nove. Pozdrav za sve gledalce emisije Nestrpljivih snova od Barbare Tatalović, pobjednice Elite Model Look Srbija 2011. Naše druženje nastavljamo uz naše najmlađe princeze iz studija Ema koje recituju pesmice iz naše lepe Srbije. Ja sam Jova Dolanović. Izmislila sam sama jednu pesmu koja se zove Žaba ide u kuću. Žaba ide u kuću, svetne vodu jednu, onda kad je svetna sama je zaobilazi i voda se plavi da spava, a ne spava i onda je žabu samo uhvati i ponese je. Ja se zovem Višnja, prezivam se Savić, imam 6 godina. Pesma se zove Drugarstvo. Jedna pčela vredna, jasno deci kaže, nema ništa od vredna. Eto od meda, nema ništa slađe. U ovom vrtiću sva deca od reda, svima glasno kažu, drugarstvo je ipak slađe i od meda. Ja se zovem Sara, prezivam se Ilić, imam 6 godina. Ptičica Silvija i Tom pevaju rezdu su. Nemaju briga da pevaju tako, sutra ne misle sve im je lako. Kad ptići stignu druga je stvar, postaju bližan nežan par. Lete i hranu traže vredno, buvali crvić baš je sve jedno. Od njihovog puja šuma sori, čak i putoći srce žubori. Poslušaj malo, shvatit ćeš sam, uz njihovu pesmu lepši je dan. Zovem Njađa, prezivam se Savić, pesma se zove Proletna sonata. Jedan je zeka sanjao svoj san, da će mu trebati plavi kišobran, da će se oblačiti uvek kada spava, belu pidžamu, dugačke rukava. Jedan je meda od jutas nasmejan i on je sanjao svoj najlepši san, da će mu padati odmah pored njuške, velike žute i zelene kruške. I svako sanja bojama zanesen, evo nam stiže i dolazi jesen, a šuma blista kupa se u zlatu i tiho peva jesenju sonatu. Jedna je lasta sanjala svoj san, da je sve kraći i hladniji dan i da će poći rašireni krila u tople krajeve gde je nekad bila. Čak je i veverica usnila na tren, pogleda kapu tako da nije njen, srebrna žuta siva sve do repa, nikada nije bila tako lepa. Svako sanja bojama zanesen, evo nam stiže i dolazi jesen, a blista kupa se u zlatu i tiho peva jesenju sonatu. Ja se zovem Eva, prezivam se Živanović, imam 6 godina. Danas ću da vam otpevam Sedi žaba sama.
Sedi žaba sama na listu lokvanja, od žarkoga sunca štitom se zaklanja. Da novine čita, to nam slika kaže, jer ne može da nađe što joj oči traže. Znate već o čemu žabe brigu vode, hoće li se skoro odseliti rode? Narušena pažnja. Jedan veliki problem današnje dece je nedostatak pažnje. Nedostatak pažnje može da bude uzrok sam po sebi je već veliki problem, međutim uzrok je mnogo većih problema. Dete kada krene u školu ne može da sedi 45 minuta jer mu nedostaje upravo ta pažnja, odnosno koncentracija koja je već narušena u nekom ranijem uzrastu. Iz svog ličnog iskustva pri uzimanju anamneze dece kod koje je narušena pažnja, u nekom trenutku njegovog razvoja dete je bilo u velikoj meri izloženo mobilnim aparatima, odnosno televiziji. U stvari u velikoj meri je gledalo crtane filmove i to najčešće na stranom, odnosno engleskom jeziku. Iz toga, znači, vidimo jedno dete kod koga je potpuno narušena melodija, suprasegmentna struktura govora, potpuno narušena pažnja, govor više liči na engleski jezik nego na srpski, ako ga uopšte i ima, to uglavnom budu reči na engleskom jeziku. Dete deluje potpuno nezainteresovano za okolinu, čak se nekad i ne odaziva na ime, onda uglavnom proveravamo sluh, ali sve ukazuje i sve liči na jedan dubok poremećaj koji podsjeća i na autizam, pa ga često nazivamo i pseudoautizam, ali uz detaljnu analizu i anamnezu mi uvek isključimo tu mogućnost i vidimo jedno potpuno razdražljivo dete. U trenutku kada kažemo da se prekine sa gledanjem crtaća, onda dobijemo jednu agresiju. Znači, dete ne može da se nosi sa stimulacijama iz spoljne sredine, jer su njemu stimulacije koje je dobijalo od strane ekrana sve što je znalo do tog momenta. A to je mnoštvo stimulusa koje detetov mozak teško prima i obrađuje. To je jednostrana komunikacija, znači nema obostrane komunikacije. Dete je potpuno pasivno, nema potrebu da govori, nema potrebu da iskazuje o svojim potrebama fiziološkim i inače uopšteno. Roditelji često, da bi izbjegli tu agresiju, često udovoljavaju detetu i sve mu dozvole i sve na što ono pruži prst mu daju, ne tražeći njegovu povratnu reakciju. Pažnja je uglavnom narušena zbog toga, jer deca, znači sve što je više od sat vremena dnevno je previše za detetov mozak gledanja u ekran. Znači, pogotovo ako se to dešava u nekoj fazi koja je kritična za razvoj govora, a to znači od 1. do 3. godine. Dete nikako ne bi trebalo da bude izloženo ekranima. Važna stvar je da
obezbedimo adekvatnu sredinu za razvoj detetovog govora, što znači živa komunikacija, odnos sa roditeljima, čitanje uz slikovnice, znači objašnjavanje aktivnosti treba opisivati slikovito, glagole, znači što veća upotreba glagola, odnosno dominacija glagola nad imenicama, šta sada radimo, pa onda gestovima objašnjavamo tu radnju. Kada dete počne da usvaja glasove i da usložnjava, da to liči na reč, onda podržavamo svaku njegovu reč ponavljanjem. Što više ponavljanja, to znači veća podrška detetu. Na taj način mi gradimo jednu zdravu i normalnu sredinu za razvoj ne samo govora, već celokupnog neurofiziološkog razvoja jednog deteta. Bili smo u posjeti đaka prvaka u 5. osnovnoj školi Sestre Ilić. Ja sam Bojan Radović, omiljeni predmet mi je matematika, treniram fudbal, kad porastem želim da budem majstor. Ja sam Neda Urajević i treniram gimnastiku. Kad porastem voljela bi da budem frizerka, treniram gimnastiku i moj omiljeni predmet iz škole je engleski. Sam Vuk Sajić i omiljeni predmet mi je srpski, matematika i engleski. Kad ne treniram ništa, ali ću se upisati na košarku i ja bi kad budem veliki želim da postanem vatrogasac. Ja sam Olga Ujarević i ja najviše volim u školi predmet crtanje. Kad porastem željela bih da budem veterinar za kučiće. Ne treniram ništa, ali upisat ću se na folklor. Ja sam Dunja Dimitrijević i predmet iz škole mi se najviše sviđa matematika i muzičko. Kad porastem željela bi da budem učiteljica. I treniram plivanje. Ime je Vuk Sinđević i ja ću biti taksi da vozim ljude. Ja sam bio vadio svesku iz srpske, iz matematike. Ja sam Emilija Tomić i omiljen predmet mi je matematika i kad porastem želim da budem kako se ono zove, učiteljica engleskog i trenirala sam folklor, pa ću se opet upisati. Ja sam Olgica Merović, omiljeni predmet mi je matematika i srpski. Kad porastem željela bih da budem kuvarica. Želim da se upišem u odbojku. Ja sam Tereza Tripković i moj omiljeni predmet iz škole mi je matematika, srpski i engleski. Kad htjela da budem porastem, htjela bi da budem frizerka. Ja zovem Stefan Jovanović i najbolji mi je predmet srpski, matematika, sve je to kod nas. Biću policajac. Ja se zovem Žana Dimitrijević i što onda? I najviše volim predmet u školi je matematika i ja treniram gimnastiku i voljela bih kad porastem da budem frizer za kućiće. Ja sam Matija Malković. Najviše mi je predmet fizičko i muzičko. Kad ja porastem, želio bih da budem vojnik.
Mama će me upisati u Kovce. Ja sam Stefan Stefanović, treniram fudbal. Kad porastem, hteo bi da budem majstor. U školi volim najviše matematiku. Ja sam Lenka Paunović i voljela bi da ja treniram folklor i moj predmet je matematika i sve to kod nas. Veterinar za kuće. Natalija Matetić, najviše volim srpski jezik. Kad budem porasla, želim da budem doktor. Ja sam Mihajlo Ilić i omiljeni predmet mi je matematika. I kad porastem, želim da budem veterinar i treniram plivanje. Ja sam Nikolina Đukić i meni je najbolji predmet matematika i srpski i treniram školicu plivanja i želim da budem kad porastem šminkerka. Ja sam Đurđa Topalović. Želela bi da, moj omiljeni je predmet iz škole muzičko, a ništa ne treniram, ali ću se upisati na gimnastiku. Kad porastem, voljela bi da budem frizerka. Ja sam Mihajlo Pantelić. Voleo bih da budem da igram košarku. Kad porastem, voleo bih da budem građevina što vozi kamion PZP, preduzeće za puteve Valjevo. Ja sam Ana Patijarević, učiteljica prvo 3. Ono što bih mogla da kažem kao svoj utisak o ovim mojim novim đacima jeste da su sjajni, veoma su kreativni, aktivni i ono što je meni bitno i ono što želim da postignem u radu sa njima jeste da vole školu. Omiljeni predmeti su im muzičko i fizičko, ali jako su dobri i u matematici, u srpskom svetu oko nas, učestvuju aktivno u nastavnom procesu i nadam se da ćemo biti dobar tim. Ono što pre svega želim da razvijem kod mojih učenika jeste saradnja i druželjubivost. Želim da budu jedan dobar tim, da se nađu jedni drugima i da svako bude za svakog tu kada mu je potrebno. Kada se ujutru probudite, imate 2 izbora. Da nastavite da spavate i da sanjate svoje snove. Ili da se probudite i pratite svoje snove. Vaš izbor. Za roditelje predškolske dece ono što je najvažnije, to je da dete mora da bude što spretnije i okretnije. Ono što ja često govorim, neka bude i mršavo dete. Pitala me jedna mama na predavanju, čekajte doktor, to znači da se vide rebra? Mogu i rebra da se vide, ali nemojte dete da je pothranjeno. Znači, posao detete da trče, da skače, da se vrti, da se penje na drveće, to deci instinktivno i rade. Samo je posao nas roditelja da gledamo na bezbednost deteta. Jel voli da skače? Neka skače po pesku, po blatu, po lišću, nemojte da skače po stepenicama. Znači, eto se deci povrede. Znači, dete mora da se kreće, to je instinkt i tu ću samo objasniti roditeljima. Živa bića koje se ne kreću, to su biljke, nemaju neurone, nervne ćelije, a živa bića koje se kreću, imaju. A ljudi imaju najkompleksniji nervni sistem, a mozak se najviše razvija do 5., 6., 7. i 12. godine i tu se vidi da je glavni posao deteta zapravo kretanje i da se važne regije mozga povezuju baš u tom kretanju. Tako da je to savjet, da ponovim, da deca budu što spretnija i okretnija. Za roditelje školske dece moram da kažem da učenje napamet nije baš skroz u skladu sa fiziologijom. Mora dete neke stvari da nauči napamet, ali ima jako puno stvari koje moramo učiniti da pomognemo detetu. Može da se uči na drugačiji način. Da se neke informacije sakrije, da i oni traže, da recimo kada pitamo u kakvoj su vezi sloni broj 14. Deca kreću se idejama pa kažu živi 14 godina, kažem super deco, ali živi 70. Pa kažu pojede 14 kila hrane, pojede sloni 150 kila hrane. I oni zapravo dok ispituju i daju svoje ideje, oni usput nauče sve o slonu. Kada smo radili taj način ispitivanja i testiranja, na kraju časa deca znaju da ponove po 30-40 informacija koje su dobili. A kada smo predavali na klasičan način,
50% dece ne može da ponovi ni trećinu informacija. Znači, mi možemo da uradimo neke metode, da to liče na igru i dece se smeju. I sećam se kada smo počinjali u Sloveniji da radimo, Uroš Petrović i ja, pitala nas koleginica tamo, čekajte, kakvo je to učenje, kakvo je to škola kad se deca smeju? I onda sam rekao, pa vidi, mene ko pita što ti je najbolje učenje. Oni misle da se igraju, a zapravo uče. Tako da koncept celog programa jeste učenje je igra. I mora da bude kao igra, jer to je jedini motiv za svako dete. Za školsku decu moram reći, imam ja 4 dece. Znači, mora da se idu u školu, gledam ja sad decu, ne vole da uče, ne vole da sede, ne vole da čitaju, ne vole da... neće da računaju, jednostavno počinje otpor prema školi. Dolazi pesmica na pamet, oni se tresu straha, neće da odgovaraju i plaše se da baš njih ne prozovu učiteljice, onda starije deca čak i beže iz škole. Mora da se ide u školu. Škola je mesto gde se upoznaju sa prijateljima, sa različitim naravima, moraju da se izbore sa nekim problemom. Na nama, učiteljima, jeste da radimo metode da pomognemo deci bolje da nauče. Ali škola mora da se voli. Vidjet će jednog dana kad porastu da zapravo najlepše uspomene nose iz škole, ponekad tako i ostane. Budućnost pripada onima koji veruju u svoje snove. Moje ime je Tijana Nikolić i ja sam kao mala bila voditeljka emisije Nestrpljivi snovi. Danas sam novinar i jedan od voditelja emisije Eksploziv na Prvoj srpskoj televiziji. Verujte u svoje snove. Pozdrav i poljubac za sve gledaoce emisije Nestrpljivi snovi. Slede trenuci za prijatelje emisije Nestrpljivi snovi. Gala Mala je naš proizvod namenjen najmlađim potrošačima. Zašto je Gala voda pravi odabir za naše najmlađe potrošače? Pravi izbor je upravo zbog svog sastava, zbog toga što spada u nisko mineralne vode i moguće je koristiti u neograničenim količinama, pa samim tim bezbrižno možemo obezbediti deci dnevni unos od 4 do 6 čaša dnevno koliko im je potrebno. Pored toga, Gala voda i Gala Mala obezbeđuju i poboljšavaju imunni sistem kod dece. Sastav kalcijuma pospešuje razvoj njihovog skeleta, a silicijum dioksid pogodno deluje na elastičnost mišića i tkiva, prilikom čega je to vrlo bitno kako kod dece, tako i kod sportista, zbog eventualnih povreda koje mogu nastati i samim tim njihovog blažeg zaceljenja. Drugari, vidimo se za 7 dana, a do puno radosti i raspoloženja vole vas vaši nestrpljivi snovi. Klinci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa, mi